377-8255, dobro poznat broj telefona, jer znamo kada nam je ministar Krkobabić gost, narod zove, narod pita, narod se interesuje, a vi odgovarate. Delimo kuće, novu sudbinu ljudi, i ljudi su mislili da su to obećanja. Međutim, evo, kuće su podeljene, evo, vidimo, ljudi su počeli da žive. Traži se još. Treba još kuća. To sam čula, je li tačno? Traži se još. Traži se još. Traži se još, evo, ekskluzivno. 18.10. to je pre nekoliko dana, 650 zvanično je stiglo zahteva. Naš kapacitet je tu negde za 500 i nešto ovih sredstava što imamo do 1. juna. Ali ponovo, ekskluzivna informacija, razgovor s predsednikom Republike Aleksandrom Vučićem i dobra vest za građane, za sve one koji žele da učestvuju na ovom konkursu. Znači, uporno se javljajte. Tražite. Znači, konkurs se nastavlja? Nastavljaćemo, ponavljam. Oni uporno traže, dolaze sa zahtevima, traže te kuće, a onda država Srbije uporno daje pare. Jeste neko naselio u kuću? Do sad je, boga mi, skoro 300 već. Naseljeno? Ušlo unutra, snimaju se reportaže, sjajne priče, ljudske sudbine. Veliki broj dece, oko 200 dece je već sa tim porodicama ušlo. To su zaista izuzetne stvari koje se događaju. Vraća se život i u ta sela i u te kuće, jer ljudi su ranije odlaze u jednom pravcu, ali sad se vraća. Ali kako obezbediti egzistenciju ljudima koji se upravo odluče u životu na selu? Ima jedna stvar. Svi ovi koji su konkurisali već su razmišljali. Ali malo da se oslobodimo tog socijalističkog šta mi sve vreme da činimo za neke ljude. Prosek godina je ovde 30 godina. To su mladi ljudi. Nisu to penzioneri, nisu to stanačka... 30 godina je prosek. Uglavnom su porodice. Recimo 20 mladih poljoprivrednika i ono što je još interesantnije, 10 mladih poljoprivrednica. Znači 10 mladih žena iz Srbije, iz poljoprivrednih gazdinstava. Jesu bile zaposlene, jesu... Ne, iz zajedničkih domaćinstava uglavnom. Dominantno je, znači, osnivanje samostalno svoje porodice i krova nad glavom. Radili su, recimo, ti poljoprivrednici zajedno na zajedničkim imanjima. Oni će da nastave da rade na tim imanjima, ali imaće svoj krov nad glavom. I to je osnov. A je obirali da oni kuće u blizini mesta u kom su žive? Isključivo. Manje, više. To je tu. Ili iz koga su potekli ili gde tu žive. Nisu sada bačeni, ne znam nija gde, nego naprotiv. Nije potpuno nova sredina, novo okruženje. Poenta je u tome da oni traži kuću u okolini, pa prepozna, vidi, tam kuća mu se sviđa, ode kod tog domaćina, gazde koji je tu kuću napustio, ko je voljan da je proda, dogovori se i završava te papire u opštini, mi to onda po redosledu odobravamo. Znači, država plaća to. Do 1. novembra traje, ali i nastavljamo. Oni sami biraju kuće. Sami biraju, sami određuju. E sad, opština procenjuje cenu, a mi kažemo ta cena ne može biti veća od 1.200.000. I krećemo se. Najjeftinija kuća je negde oko 450.000 u Knjaževcu, pa prosek je negde tako, 1.050.000, 1.090.000. Znači, uglavnom smo tu. Čekaj, to su useljive kuće, može odmah da se živi. Gospodine Mariću, pa da li ste vi pratili ove stvari ovde i na Hepiju i na drugim televizijama, na portalima? Ja sam vidio onu vilu koja mi se dopala, ali je daleko. Ostala mu je u srcu, ali sada ljudi da znaju, to su useljive kuće, znači imaju struju, imaju vodu, imaju rešeno pitanje prilaza, ograđeno, imaju okućnicu. I među nama rečeno, to su kuće koje neuporedivo više vrede od tog iznosa. Prema tome, motiv tih ljudi koji ih prodaju nije isključivo ta vrednost. Nego da ne truli, da ne ostaje zapušteno, da neko to održava. Ja sam razgovarao sa nekim ljudima, on kaže, hoću ponovo da vidim da ta kuća živi, da se ne urušava. Kad se vratim, kad prođem, da je vidim, da kažem, to je moja kuća. Ministre, mi imamo puno pitanja, ali vi znate da su pitanja uvek konkretnija i jednostavnija kada nas pozovu naši gledalci. Dobro jutro, kome želimo? Dobro jutro, ovako, ja sam Milan Mate. Samo Milane, sekund, sačekajte, ja vas čujem odlično, ali vas u studiju ne čuju, zamolit ću samo režiju da nam pojača u studiju ton. Milane, samo sekundu, molim vas. Hvala. Možemo, Milane, mislim da se sada čujemo. Dobro jutro, još jednom. Pozdrav za sve vas u studiju. Ovako, mi smo mladi bračni par koji je živio u gradu, odnosno u Nišu. Imali smo puno životnih planova,
ali najveći problem u svemu tome nam je zadavalo, smo živjeli kao podstanari. Ja ću vam reći, dobro? E sad, taj veliki problem nam je rešio upravo ministar Milan Krkobabić. Ja sam tamo njemu od sveg srca zahvaljujem na tome. Imate li pitanje za ministra? Ja vas čujem, ja vas čujem i čuju vas naši gledaoci. Marić, ministar vas ne čuje, ću ja reći. Imate li pitanje za ministra? Prekinula se veza. Čuo sam otprilike, zahvaljujem se, ali ne mora meni da se zahvaljuje. Ja realizujem ovo. Ideja je bila zajednička profesora Škorića, Akademijskog odbora za selo i moja, znači zajednička ideja, ali ponavljam, za projekat ključnu podršku je dao predsednik Republike. Postoji jasan politički dogovor. Prvi put postoji opredeljenje da želimo da te prazne kuće naselimo. I to je ključna stvar. I da to ne bude pusto, široko. Izdvajat ćemo sredstva. Evo da kažem, 150.000 praznih kuće je. Sada u proseku nama stiže oko 30 zahteva. Ajde računamo zajedno. To je mesečno 1.000. Godišnje, koliko je to? 12.000. Za 10 godina 120.000. Recimo, u sledećem petogodištu 60.000 kuća ovim tempom, ako smo spremni da izdvajamo sredstva, možemo da naselimo. Znači, to je jedan proces koji je otvoren, koji mora da traje. I ono što me posebno raduje, prvo pitanje je bilo dobro. Da li su to stari ljudi? Ne. Prosek godina 30. Izuzetno. Ali najvažnije da ima zainteresovanih. To je ono što je najvažnije. I džabe da nudite ako nema ko. Rade slične projekte u Italiji, evo, ekskluzivno da znaju naši građani o čemu se radi. Na Siciliji daju i do 30.000 evra. Evo, čitavi gradovi se daju. Čitavi gradovi, znači jednostavno to je koncept koji ljudi su shvatili. Ako nestanu sela i taj urbani deo i ti gradovi se dovode u pitanje i to je nešto što je... Su prelepi srednjovekovni gradovi. Evo, tu se prave turistička atrakcije, to sad postaju gradovi hoteli, a to su bili mrtvi grad. Ministre, moramo se vratimo i na temu pre ovih kuća. Mnogo puta smo sa vama govorili o zadrugama kao pravo rešenje za usitnjene posede Srbije, da oni jesu jedan odgovor i da jesu godinama unazad tema za koju ste izdvajali mnoga sredstva i mnoge zadruge su nastale, postale, mnoge su oživele, zaživele. Zadrugarstvo polako li sigurno staje na noge? I to smo sada, možemo da kažemo to onako sa sigurnošću, posle svih rezultata. Šta su sledeći koraci što se tiče zadruga? Možemo i tu, evo, naslanjamo se na Evropu. Ovaj koncept zadruga je evropski koncept. Vi ste, Katarina, lepo rekli, to je osnovno. Mali usitnjen posed, nema druge nego da se udružuju, da formiraju zadruge, da zajedno nastupaju. Preko 1.000 zadruga je formirano u zadnjih nekoliko godina, ali to 1.000 kad kažeš ne znači mnogo ako ne kažeš da se pre toga gasilo stotinak. Znači, ljudi su poverovali u to. A ove koje ste vi pomogli, jesu gasila neka? Za sada nemamo podatak da je nestala ni jedna. Logično je. Ali logično je razmišljanje. To su domaćini, srpski domaćini. Ako je on dobio za osnovno stado, kupio je govede ili ovce ili nešto, ko će to da uništi? Kad je srpski domaćin bio spreman da to nešto uništi? Ili ako je posadio višegodišnji zasad, voćnjak, paze oni to. Znači, koncept koji smo postavili išao je ka kvantitetu. Sad je vreme ovaj odgovor na ovo pravo pitanje da bude idemo ka novom kvalitetu. Hajde da vidimo koliko se oni mogu specijalizovati, koliko su sposobne da zajednički definišu jedan proizvod, da ga brendiraju, da ga plasiraju, da ga plasiraju, da ga izvezu, da ga izvezu, da pronađu tržište. Znači, to su te više faze. Tu nam pomaže Akademijski odbor za selo i taj trust mozgova koji se tu nalazi, stručni ljudi iz voćarstva, da nabrojim Keserovića, da nabrojim Jelina redom. Znači, tržište je zasićeno, ali ako nastupamo na pravi način, postoji šansa. Ministre, pre 10 dana, ako se ne varam, pre 10 dana obeležen je Međunarodni dan žena sa sela. Mi smo ponajviše u poslednje vreme govorili o mladima, kako njih animirati, zainteresovati, omogućiti, obezbediti život na selu. Međutim, kao ministar za brigu o selu, pitamo vas, da li je položaj žena na selu podjednak položaju žena u urbanim gradovima? Vi me to pitate formalno, ali znate odgovor. Znate da je to nebo i zemlja.
Jel se slažemo? Apsolutno. Osnovni, ja sam rekao, bitku za sela dobijamo kad je dobiju mlade žene i devojke. One su ključ. Kada one ostanu i reše da zasnuju porodicu na selu, onda smo dobili bitku za selo. Ali da bi one to uradile, upravo taj njihov položaj mora iz korena da se menja. Najlošiji je položaj starijih žena. To je žena preko 65 godina na selu. Njihov položaj nije sjajan. Dobro, tu je vaša inicijativa socijalno garantovanoj penziji, ona je upravo namenjena ženama. Pa kako da popravimo sad položaj i kvalitet života ako ne razmišljamo o tome? Nemaju penziju, ajde idemo redom. Evo sad nas gledaju, sigurno puno njih. Rade, ceo život su radile, odgajale generacije. Nemaju penziju, nemaju socijalnu pomoć. U slučaju da ostanu čak i udovice, od čega žive, od te male okućnice. Znači, naša obaveza je uvođenje garantovane socijalne penzije. I to je ponovo, ajde, zašto da budemo? Pa budimo konkretni ako tražimo neke konkretne uslove sad za izlazak na izbore političke partije. Evo, ja sam jedina politička partija koja se sad zalaže da te žene dobiju tu garantovanu socijalnu penziju od 100 evra. Bolje tih 100 evra za te žene nego 100 minuta na RTS-u. Ljudi, hajde da budemo realni. I tu sam dobio podršku predsednika Vučića. Znači, moramo da gađamo da pomažemo tim konkretnim ljudima, da se ne gubimo u praznim pričama. Hajde pokušamo da uključimo još jednog našeg gledalca. Nadam se da će biti ovoga puta više sreće. Dobro jutro, da li se čujemo? Dobro jutro, da li se čujemo? Dobro jutro. Čujemo vas, izvolite. Dobro jutro, predsednica opštine Novi Kneževac, Irena Slavković na vezi. Izvolite, čujemo vas. Čast mi je da vas sve pozdravim, a posebno ministra Milana Krkobabića. Gospodine ministre, vaša ideja da se širom Srbije održavaju miholjski susreti sela je pravi pogodak. Okupili ste nas da se družimo, pevamo, igramo i da se takmičimo. To je danas u selima Srbije kao da nam dajete kiseonik. Kod nas su miholjski susreti organizovani prošle subote u Banatskom Aranđelovu i mogu vam reći da je bilo izuzetno lepo. Jedna veličanstvena atrakcija za sve učesnike, goste i meštane. Želim da vam se zahvalim još jednom što mislite na ljude koji žive na selu. I za kraj bih molila jedno pitanje za gospodina ministra. Izvolite. Hvala lijepo. Gospodine ministre, da li planirate da miholjski susreti sela postanu tradicionalna manifestacija? Što smatram da bi bilo i korisno i zanimljivo. Puno pozdrava iz Novog Kneževca. Hvala, pozdrav i vama, ministre. Sad, šta je ovdje interesantno? Imate ministra iz jedne druge partije iz PUPS-a, imate predsjednika lokalne samuprave iz druge partije. Ne iz njegove. Čujete ovakve dobre reči. To znači da posao koji radimo je nadstranački. I opšti interes. Od opšteg interesa ljudi. Radimo bitne stvari. Evo, miholjski susreti. Kratka informacija. 68 opština. 961 selo je uzelo učešće. 40 manifestacija smo održali. Čuli ste sad ovde kako je bilo. Šid, Hrtkovci, 16 sela, 500 učesnika. Topola, Ovsište, Kuća, gospodin Marić to vrlo dobro zna, znate i vi, Katarina, rodno mesto Radoja Domanovića, čuvenog satiričara. Oplanačka berba, Prijepolje, sad najavljujem Bajinu baštu u subotu. 1000 učesnika, sva sela Bajine bašte će se okupiti. Pa ljudi, pa to je kao da je finale kupa. Znači, ljudi su se uželeli da budu zajedno, da se druže. Pare koje smo mi dali su inicijalne. Ubeđen sam da će oni daleko, daleko više potrošiti svojih sredstava u organizaciji svega toga. Ali ovo je znak, znači, da je Srbija spremna da se sreće, da se sreću sela Srbije. Pazite, oko 100.000 učesnika. To će biti i privredne manifestacije. To je takmičenje i u kulinarstvu, i u sportskim nadmetanjima, i u recitalima, i u folkloru. Znači, jednostavno, ostalo im je na volju da pokažu osobenosti svoga kraja. I ova manifestacija, pitanje, evo, odgovaram precizno na pitanje, da li će postati tradicionalna? Pa to ne zavisi od vas ili mene. Oni su, evo, rekli da će to biti tradicionalno. Ako sad u subotu se okupi 1000 ljudi, koji poštuju sve epidemiološke mere?
E pa sad to, kad dođe neko iz kriznog štaba, to njega, pitajte. To to kažemo, oni inače prate, to su razumni, pametni ljudi. Sve ono što je nužno, sigurno će oni da primene. E, ministre, moram za kraj da vas pitam, pošto jedna od važnih stvari, pored infrastrukture, mi smo putevima mnogo puta govorili koliko su oni važni za sela, ministarstvo koje vodite obezbedit će minibuseve za prevoz seoskog stanovništva. Koliko će to zapravo onda rešiti problem prevoza, odvoza, dovoza iz jednog sela u drugo ili iz sela u centar nekog grada? Pa kad idete Srbijom i kad odete u neko selo, osnovno pitanje je ovde malo puta, 3-4 kilometra ovde. Pa ne, pričamo sad realno, to je život. I te puteve u zadnjih 5 godina zaista radimo. To su magistralni putevi, predviđeno je 5 milijardi evra za regionalne puteve. Ali kad imamo put, ti ljudi moraju i da se prevezu. Sad sam rekao, opština Šid, 16 sela, ta sela treba povezati. Od sela do sela, od sela do opštinskog mesta. Ideja je, ne ideja, evo sad realizujemo, dajemo autobus, mali minibus, 21 sedište. Mi ga dajemo besplatno, to je 7 miliona, opština obezbeđuje gorivo, registraciju vozača. Za kraj imamo još jedan telefonski poziv. Dobro jutro, da li se čujemo? Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Pozdrav svima, a najviše za predsednika PUPS-a Milana Krkobabića. Gospodine Krkobabiću, da li vi znate da žene u selima samo pričaju o vama i o socijalnoj penziji koju ste vi najavili? Pa imam i pitanje za vas. Hoće li PUPS da uspe da se izbori da starije žene, pogotovo na selu, dobiju socijalnu pomoć? Hvala najlepše. Čuo sam pitanje i delimično sam odgovorio. Znači, za uvođenje socijalne penzije ili garantovane penzije od tih, recimo, 100 evra, ponavljam, nužna je politička saglasnost. Naše opredeljenje kakvu državu pravimo. Rekao sam i ponavljam još jednom, ovo je vrlo bitno da to ljudi čuju. Moj razgovor s predsjednikom Vučićem obećava da ćemo posebnu pažnju u narednoj godini posvetiti tim građanima. Nećemo zaboraviti niko kome je ta pomoć potrebna. A to su pre svega te žene na selu. I mislim da nas zaista gledaju. I pozdravljamo ih. Priča oko toga je uveliko krenula. Pa ajde ljudi da im vratimo malo tog dostojanstva. Ministre, hvala vam najlepše. Vidimo se uskoro ponovo. Dakle, podsjećamo, konkurs još uvek traje i trajaće vaše da se prijavite, pozovete i da uživate u svojoj novoj kući kada do nje dođete. Hvala ministre najlepše. Hvala vama. Svako dobro, idemo na kratku pauzu pa se vraćamo u studiju.